Na autopijaci mnogo je više šetača od kupaca. Svi uglavnom samo razgledaju. Građani teško usklađuju želje sa dubinom džepa. Kupujete ili razgledate? Pa gledam samo cene jer nismo mogući više da kupimo i da platimo čak i ta polovna kola. Zašto onda dolazite na autopijac? Pa dolazimo ovako, da ubijemo vreme, što kažu. Prošetate malo? Da, vidimo se sa drugovima, prijateljima, našalimo se, mi kao i penzioneri svi. I tako, da nije ova šetnja, ne bi se nikad ni vidio. I ti automobili da nisu, ne bi bio malo ni humor, ni ništa. Nasmejemo se, našalimo se. Gledamo. Ste zainteresovani da kupite neki automobil? Pa nešto, gledamo da vidimo koje ima šta. Šta vozite? Trenutno ništa. A šta gledate, za šta ste zainteresili? Pa gledamo nešto, golf četvorke, golf petice. I koliko para uglavnom treba da odvojite? Pa tri i nešto, do četiri. Pa ponude ima baš dosta, razgledamo, ako ispade nešto mi kupit ćemo, ali sad samo razgledamo to. Da li je dostupno za vaš džep? Pa, jest. Razgledamo. Zainteresovani za kupovine? Pa onako, jesam, ali... Da li su skupi automobili? Pa ima i skupi i jeftini, boga mi. Koje vi modele najviše volite? Audi i Mercedes. Koliko je to dostupno za vaš džep? Pa trenutno nije, ali tako bi staro se ne isplati, jer već imam tako. Razgledam da bih kupio. Šta planirate da kupite? Pa ne znam, vjerojatno bih uvezao nešto iz inostranstva, samo da vidim kako se kreću cene, da znam. Mogu se pronaći i takozvani polovnjaci, ali i novi modeli. Ponuda je velika za razliku od potražnje, kažu prodavci. Šta najviše traže kupci? Kod, ovo da kažem, jeftinja vozila. Koje su to vozila i koje godište? 2,5 do 3.000 eura, otprilike 2001. do 2004. godine. Pa znate kako, danas su pare svima problem, to je svima jasno, ali da kažem, izdvoji se to otprilike 2,5 do 3.000 eura za neki, da kažem, solidan polovan auto. Pa da, 2001. do 2004. godine, sve zavisi od auta, od marke, automobila, od svega. Koje marke najviše idu kod vas? Pa Renault, Citroen, Peugeot, to su otprilike neke te marke. Volkswagen, malo slabiji i tako. Za ljubitelje automobila i kupce, autopijaca otvorena je tradicionalno svake nedelje od 6 do 17 časova.